veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas igramo Sump na Venezuela Roleplay i pokazat ću vam posao Ćevabđije. Inače, lokacija posla se nalazi ovde. Ako ne možete ovako da nađete, možete da kocate kocrta GPS. Nađete ima poslovi, onda nađete posao Ćevabđija i dođete na ovu lokaciju. E sad zašto? Aha, evo ga, ustao si, možda mu se ne radi. Inače, izgled Ćevabđije je ovakav. Inače, da, šta se radi u ovom poslu? Jeste da prvo pečete ćevape, a zatim ih utovarite u ovaj od automobile i razvozite po Los Santosu na određene lokacije. Prvo, kada dođete ovde, idete zaposli se, znači da li želite da se zaposlite kao ćevabđija, zadatak je znači da peče i da dostavlja na određenu lokaciju, ugovor traje 5 sati, potreban level 3, idemo zaposli se. Kada se zaposlimo, idemo ovde na da uzmemo opremu, kada uzmemo opremu, znači dobijemo skin ovog dedice. E, dalje šta radimo, jeste kucamo kostrta, peci, ćevape. Onda idemo do frižidera, inače slovom N uzimamo ćevape iz frižidera. Zatim idemo da ih razmrznemo, pošto jebi ga u frižideru bili, pa mora da se odmrznu. Da odledimo, kako god. Onda, kada ih odmrznemo ili odledimo, idemo na seckanje, znači sećemo ćevape. Kada ih isečemo, stavljamo ih ovde da ih pečemo, isto slovom N. To tipa traje možda nekih 2 do 3 sekunde, eventualno 5. Onda dobijamo ovu kesicu, kesu u ruku, zatim odlazimo do auta i kucamo ovako kostrta, utovari ćevape. Kada ih utovarimo, sedamo u auto, pritiskamo dvojku i da vidimo gdje trebamo mi da dostavimo ćevape. Ovde, dobro. E sad, ja sam ugasio chat, a zatim se gasi mapa, tako da, evo, bravo, bravo, odmah sam se slupao. U stvari, ugasit ću, da, screenshotom sam bravo za mene, ugasit ću ovaj chat, ugasit ću mapu, ja mislim da mogu da dođem do njega. What the fuck je ovo, jebote? Znači, ovi promoteri, majke mi nisu normalni, izvini care, ali ja žurim, ja mislim da se beš... Ovde da mogu, aha, dobro, znam otprilike. Gde sad, aha. Da ne promašim kuću. E sad kada stignemo ovde, gasim auto, jebi ga, skupo gorivo. Kada stanemo ovde, kucamo istovari ćevape. Kada ih uzmemo iz automobila komandom istovari ćevape, onda dolazimo do ovih vrata ovde i kucamo isporuči ćevape. I to je to, posao završen i dobili ste 3000 za možda 5 minuta, možda i manje. I bukvalno to je cela svrha ovog posla, znači veoma lak posao, solidna plata, znači nije ni velika ni mala, pošto ono, jebi ga, ono 3000 brate za dosta ko ćevapa, to je ono, boli glava. Inače da, naravno sad nam su na serveru dodati, ja mislim još nekoliko novih poslova. Ja sam kucao port, međutim port neću, nego u stvari pa da port, ali zašto sad to, aha, ne mogu da se portam jer imam opremu. Šta sam hteo da, ja mislim da je dodat i posao lovac ćevabđija i još jedan posao, ja mislim, čini mi se nov dodat, tako da snimit ćemo i to naravno. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, to je ovo čisto neki klip da snimim, da vam pokažem ovaj novi posao koji je
vrhunski, znači ako ste početnik na serveru, bukvalno samo uzmete DPS poslovi Ćevabdžija, znači čim uđete na server možete odmah ovaj posao da radite i za početak je dobro, šta fali, znači je, posle kako rastete sa levelima, tako ćete zaraditi i bolje poslove sa boljim platama. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ja mislim da vam se svideo, ako jeste, lajkujte, podelite klip ako vam nije problem, vama je to 2 sekunde posla, a meni mnogo znači. I da, hteo bih da pozdravim ceo Venezuela staff, znači likovi su najjači. I to bi bilo to, do sljedećeg klipa, pozdrav!